kapitenu, čestitam. Hvala. Teško je bilo, vidite se po izrazu lica, ali značajna pobjeda, serija se nastavlja. Pa jeste, teško je, pre svega su uslovi bili teški, jako je sparno Dođe, bilo sparno dole na terenu i teško je bilo za igru, a i naravno ekipa Trajala je jedna dobra ekipa, u samom vrhu su tabele i jednostavno nisu nam dozvolili da igramo nešto mnogo, mi smo svoje šanse sačekali, iskoristili pametno, posle u drugom poluvremenu stali u blok, čekali neku kontru, na kraju imali dve, tri šanse, nismo iskoristili, najbitnije je da smo odbranili rezultat i da smo osvojili tri boda.